Pomoz Bog, dragi gledalci, narode Srbije, svi Srbima gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi ste na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a sa mnom je Damljan Knežević. Mi se nalazimo u studiju Srbin Info i posle dva meseca zatočeništva u Vučićevom zatvoru, najzad smo na slobodi, izbacili su i mene i Damljana bukvalno iz zatvora. Pre sat vremena, evo, na slobodi smo. Postupak protiv nas nije obustavljen, ali možemo sa slobode da se branimo. Tu smo, borba se nastavlja, nema predaje i kao što vidite spremni smo nego što smo bili pre nego što su nas uhapsili, makar ja sam spremniji dva put dnevno treninzi, što se kaže, da mi ne. Poštovani prijatelji, braće i sestre, ja imam samo dve poruke. Jedna je za vladajući režim, da možete da nas hapsite, prebijate, bijete, da nas ubijate, ali nemate načina da zaustavite ovu poruku. Da ste vi zločinci u ovoj zemlji, da ste mnogo zla naneli ovom narodu i mnogo ste uradili protiv nacionalnih interesa. A mi smo oni koji dolaze u narednim godinama. Imam i poruku za sve svoje prijatelje, naše prijatelje koji su nam dali podršku u celom ovom procesu, da vam se zahvalim i da vam poručim svima sa kojima smo zajedno godinama na ulici, da nema povlačenja, nema predaje. A u svemu ostalo, vrlo uskoro. Ja bih hteo ime Srbin Info da se zahvalim svima koji su nas podržavali, koji su mene lično podržavali, jer pravi prijatelji se vide u zlu, lako je dobro biti s nekim. Oni koji su s nama bili u zlu, pamtit ćemo za ceo život da su bili pravi prijatelji. A što se tiče Srbin Info, oni koji će možda da spinuju da ćemo mi promeniti uređivačku politiku, samo ću da vam kažem, ne da nećemo promeniti, nego ćemo i dalje biti ono što jesmo, a to slobodni, nezavisni, pre svega srpski pravoslavni mediji koji će samo o istini da izveštava, znači narodi Srbije i svi Srbi magde bili u svetu, ko hoćete istinu da saznate, idite na Srbin Info, a svi vi koji imate problem, dođite, mi ćemo bez cenzure objaviti. Srbin Info je bio i pre mogu zatočeništva pravi srpski patriotski mediji i bit će i sad kad sam izašao na slobodu, nema predaje, borba se nastavlja. Dobro, vidjet ćemo dok traje ta sloboda, ali mi smo spremni, kako sam rekao, na mnogo, mnogo više od ove žrtve koje smo sada podneli. I ja takođe da se zahvalim svoje braće iz Narodnih patrola, ponosim je što smo braće, što smo radili sve ovo, što smo radili svih ovih godina. Još jednom hvala vam, nema predaje. Nema predaje. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi magde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Takođe, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg videa.